Dragi Škorpije, dobrodošli. U narednih nedelju dana ono što vidim za vas to je da ćete imati vrlo veliki uspeh neki. Prosto ćete se u narednim danima izboriti za neko svoje pravo. Dokazat ćete nekim ljudima da vi nešto možete. Znači, pokazat ćete svoje sposobnosti na najbolji mogući način. Ako se bavite kreativnim poslom, vidim da ćete imati dosta inspiracija sada. Dakle, jedan kreativni tok je ispred vas, onako prosto. On započinjete jedan lep kreativni ciklus koji će voditi ka nekom velikom uspehu i ka mnoštvu nekih lepih dešavanja. Dakle, sad neke odluke donosite koje su jako bitne. Pronalazite sebe ovako na pravom mestu, koristite konekcije sa pravim ljudima. Da kažem, prosto imate tu neku naklonost sudbine koja vas sada gure u nekom dobrom pravcu. Dakle, baš slušajte svoje ideje sada, jer ćete se izboriti za neke svoje želje. I na neki način ne trasirat ćete sebe u dobrom pravcu, onako generalno životno, sada. Nekako jasno vam je ispred vas šta vi to želite i vi ka tome idete i prosto sve vas onako podržava u tome. Čitav univerzum, kako bih rekla, pogotovo kroz neke ljude koji su tu oko vas sada u ovom periodu. Imate zaista jako dobru konekciju sa drugim ljudima, razumete se izuzetno dobro. Da, baš će ljudi biti skloni tome i da vam pomognu i da vas podrže, primetit će vas same, primetit će vaš rad, tako da eto i na poslovnom i na privatnom planu, dakle, će se odigravati mnoge lepe stvari. Kažem, zahvaljujući vašoj volji i energiji koja vidim da je jako dobro trasirana. Dakle, energija vam je ove nedelje jako dobra, snažna, teče u pravom smeru i privlači u vaš život ono bukvalno prave osobe i okolnosti. Sada ide malkice na poslu, kako bih rekla, ta pojedinačna životna polja, pošto mislim da je to najinteresantnije ovako da se kaže konkretnije nešto. Poslovno imate jako dobru saradnju. Ako ste tražili poslovnog partnera ili tražili ste da započnete neki posao, da dobijete neku dozvolu i slično, znači dobijate dozvolu, imate dobrog poslovnog partnera, dobijate nekog značajnog klijenta. Na sad zavisi šta je vaš posao koji obavljate. Neki vaši projekti teku baš u dobrom smeru, teče situacija kako je zamišljena, kako je isplanirana. Napravite neki most bitan, znači ovde ona vidim bukvalno to, pa sad ili putujete negde u neko drugo mesto zbog vašeg posla ili jednostavno uspostavljate saradnju sa nekom drugom osobom, firmom, jel, šta god bilo, što će vama pomoći da ostvarite taj neki vaš poslovni uspeh. Znači, završit ćete neki projekat uspešno, dobit ćete neki posao, osvojit ćete neko novo tržište, rešit ćete neki problem logističke prirode, tipa naći ćete idealnog prevoznika, ako je vam treba prevoznik, kontakt neki sa druge strane, bilo koje, znači u drugom gradu, u drugoj ulici, u drugoj državi, ako vam je neophodan za vaš posao, sad u ovom periodu možete pronaći, kažem, idealnog saradnika. Novac postoji tu, sa novcem ne vidim da imate problema, mislim da ste uspeli jako dobro da iskoristite svoje potencijale i finansijske. Dosta vas će u ovom periodu imati i finansijske obaveze prema svojoj porodici, da tako kažem, ili prema svojoj firmi. Ako imate svoju firmu, možda ćete tu morati neke obaveze da ispunite finansijski, a dosta vas će ovako imati i obaveze prema svojoj porodici. To može biti direktno nekom članu porodice ili ćete raditi nešto na unapređenju kvaliteta života svih vas. Tako da to može biti ili neko renoviranje kuće, na primjer, porodične ili tako neki radovi, znači od kojih više ljudi ima korist. Dakle, čitava porodica uživa u nečemu što se sada nekako nadograđuje, ulepšava, osposobljava, znači neka investicija vezana za to je sada bitna i aktualna. Ali kažem, sve ovdje ima dobar odznak. Znači, ove nedelje su energije jako, jako dobre. Iskoristite ih na najbolji mogući način. A vidim da ćete biti baš dosta aktivni.
ali u dobrom smjeru aktivni, kako da kažem. Ovdje je jedan balansiran. Prosto nećete se, nije da se nećete truditi, trudit ćete se, vidite kako, ali ići će vam dosta toga onako bez napora. Sa manje energije postići ćete više nego što biste inače postigli. Čak ovako na polju ljubavi imate jako dobru komunikaciju sa partnerom. Nekako emocionalno ste jako povezani. Sad osjećate veliku emocionalnu bliskost. Ovdje čak neka i ona kao psihička bliskost. Znači možete sanjati vašeg partnera ili partner vas. Osjećat ćete nekako svog partnera intenzivno. Znači znaćete šta se dešava u njemu ili njoj. Dakle imat ćete kao intuiciju ili kao ono neki non stop otvoren kanal između vas i vašeg partnera. Čak i kad niste zajedno imat ćete osjećaj kao da jeste zajedno. Znači baš ćete biti jako, jako bliski. Čak i na nekom emocionalnom ili ono psihičkom nivou, da tako kažem. Znači, baš će biti onako izuzetno bliska relacija među vama. Znači, znaćete u svakom trenutku šta vaša osoba osjeća. I također to može biti u oba smjera. Partner će osjećati veliku bliskost i povezanost sa vama. I na svesnom i na nesvesnom nivou, kroz snove, na primjer, i tako. Ako tražite partnera sada u ovom periodu, možete da ga nađete i to preko, recimo, prijatelja, preko, da kažem, neko slučajno poznanstvo sada može da se pretvori u neku relaciju. Dakle, upoznate neku osobu i shvatite da imate baš dosta zajedničkih stvari, interesovanja, sličnosti, porodično se sada možete poznavati, možete, eto, baš ono, kao preko nekih porodičnih prijatelja upoznati nekoga koga možda već kao negde znate, ali niste imali neku priliku da se bliže ili bukvalno upoznate ili da se onako, da razgovarate, da saznate nešto o toj osobi. Pa vam se sad ta neka osoba može onako pojaviti kao u novom svetlu nekom ako je već negde površno poznajete ili ćete upoznati nekoga zaista tako onako kao slučajni susret neki. Prijatelji, drugarice i tako dalje. Znači, to je nešto i kažem, to osobu ćete prepoznati vrlo brzo kao vrlo interesantno. Dakle, baš će vam neko onako biti drag, postati drag. Bez obzira da li će vaša relacija da se razvije u neku romantičnu vezu ili će ostati, da kažem, svakako osoba će ostaviti dubok utisak na vas i bit će u najmanju ruku neko onako bitno prijateljstvo. Nekako kad god budete pomislili na tu osobu, vi ćete imati to neko dobro osjećanje. Biće vam baš onako draga osoba. Ta vaša. Tako da, eto, toliko za ovu priliku od mene, drage moje Škorpije. Ja vam želim svako dobro. Hvala što ste odgledali ovaj video.